imao sam dosta pitanja kako gradujem svoje snimke, koje latove koristiš, brate, koji profil koristiš za snimanje, kako ekspoziciju radiš na tom profilu. Danas ću sve to pokazati i otkriti velike tajne. Znači, profil koji koristim dok snimam napolju je S-Log3. I taj mi je najjači profil, zato što je dynamic range, dinamički raspon kao slike, mnogo veći i bukvalno maksimum koristim senzor kamere. Tako da mogu da izvučem iz svetlih delova ono što se ne vidi, iz tamnih da izvučem ono što se ne vidi, to što ne mogu u bilo kom drugom. Mislim, može u Cine 4-u i on, ali ovo je najbolji, brate. Mislim, za mene. S-Log3 treba da se, kako se to kaže, burac na srpskom, rat. Ekspozicija za S-Log3 uvek treba da bude plus 2. Ako je na nuli, onda će se biti noise-a, bit će onako očajan snimak. Znači, samo plus 2. Možda čak i više može malo. Ali ne toliko da bude blown outovano, znači da budu raznesene bele boje, jer onda, vrate, ne može se izvuče. Sada ću da upalim Premiere i ići ću korak po korak kako ja gradujem sliku. Ok, evo nas u Premiere-u i ubacio sam video sa kube što sam snimio i stavio sam jedan adjustment layer preko na kome ćemo da radimo. Znači, prvo što uvek uradim, ili aplavujem konverter iz S-Loga u Rec 709, to je najprirodniji color space za boje, ili napravim sam, tako da ako nemate to, sad ću da uradim. Prvo što radim je dodam curves, to je ovaj S-curve, kako ga zovu, i to mu da neke osnove nekog kontrasta. Zatim u basic correction dodam još kontrasta i spustim blacks i povećam whites. Spustit ćemo exposure i volim uvek da spustim još malo shadows i vratim blacks, tako da vidite na ovom histogramu kako je raspoređeno u odnosu na pre, znači povučenje kontrasta. To je kao neka osnova samo dodavanja kontrasta. Sada na ovom adjustmentu dodam još jedan luminacci color, znači dupliram ovaj i stavim ga ispod, znači on je restartovan i stavljen je ispod. Na njemu, u zavisnosti kakav je klip, dodam ili još malo kontrasta i podešavam, znači highlights da se vide ostali delovi slike, whites povećam i u tom drugom delu dodajem LUT. Znači LUT određuje boje slike, ako je nešto crveno, da li će ići u naranđasto. Kako se prave LUT-ovi ću napraviti poseban video, jer treba dosta da se objasni ceo proces. Ali sad ćemo da iskoristimo već neke koje sam napravio. To su ti neki, na primjer, uzet ćemo Orange & Teal, najpoznatiji. Kada ga dodamo, morat ćemo uvek da smanjimo, jer kao mislim ovako ne izgleda kao kurac, brate. Smanjit ćemo na minimum i povećavat ćemo dok ne vidimo nešto što nam odgovara. Na primjer ovako nešto. I ovaj snimak već izgleda mnogo bolje nego početni. Drugo što još radim je da dodajem shadow tint i highlight tint. To određuje koliko će boje, na primjer plave, da bude u tamnim delovima slike ili obrnuto, znači koliko će neke boje da bude u svetlim delovima slike. Dodat ćemo malo plave, vidite kako se odmah dodaje u ovom delu plava. I dodat ću malo narandžaste u svetlim delovima. I ovaj balans znači određuje da li će više da preovladaju svetle ili tamne boje. Meni ovo izgleda skroz cool. Taj neki plavi, ali i warm deo. I u zavisnosti od videa nekad volim da dodam ovaj vignet kao. Malo čisto samo da se fokusira na centru kadra. Na kraju pogledam snimak, vidim da li treba možda malo topli, da se tint pomeri isto. I to bi bilo to za ovaj snimak. Ovo je pre i posle. Kao što vidite, ogromna razlika. Ovaj bukvalno je znači toliko ispran i ništa se ne vidi. Ovde baš se vidi glavni lik tog snimka. Sada ćemo raditi edit na još jednom videu. Ubacili smo ovaj video i stavit ću onaj prethodni preset koji smo napravili već. Odmah dobija boju, kontrast i sve izgleda ok. Osim kože, koža izgleda malo zelenkasto. Napravit ćete masku samo tu deo gde je koža, taj deo. I vidjet ćete kako izgleda ovde. Znači uvek treba malo da ide koža na narandžasto. Dodat ćemo još malo tople temperature i tint ćemo malo da pomerimo na desno, tako da pada tačno na ovu liniju. Kad vratimo vidjet ćemo da već boja kože izgledaju mnogo prirodnije. Kod S-Loga je dobro što može da se izvuče iz ovih svetlih delova ovde, može dosta da se izvuče ako spustimo highlights. Zato volim da snimam u S-Logu jer eto može tako da se izvuče iz nekih svetlih delova
i da slika bude punija nekako. Isto tako i za shadows važi, znači kada izvučem ovako, skroz može da se vidi, bukvalno ispod kose ovde gde je tamno može da se vidi, ali stavit ćemo ga negde, pa eto tako. Da vidimo sada pre i posle, pre i posle, ogromna razlika u slici. Znači to je taj neki proces kroz koji ja prolazim svaki put kada gradujem svoj snimak. Najbitnije je naravno da držite tu ekspoziciju na plus 2, jer bilo šta ispod iznad neće biti tako dobro. Kao što sam rekao, u ovom profilu snimam samo kad sam na polju ili na dobro osvetljenom mestu. U ostalim slučajima imam poseban profil za noćno snimanje, o tome ću u nekom drugom videu, ali za ovaj video sam ostavio samo dnevno snimanje i S-Log3 editovanje. To je bilo to za ovaj video, nadam se da se svidjelo, ako jeste ostavite like, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili sledeće videe, a mi se vidimo u sledećem.